prijatelji javili se, a davno od mene udaljili se. Na to kad pomislim, gadi mi se, ko Boško Joković, ja sam iskren, ljudi mali iskren. Dobar dan, majstore, kako ide? Dobar dan, evo, nije loše. Šta se radi danas? Pa, molera je, evo, gletujemo. Ostalo nam je još plafon i ostalo je tamo još nešto malo. Kuhinju smo završili, postoje imamo da... da šmir glavno pa da krećimo. Eto, drugari, ko što sam obećao da ću da napravim jedan klip vezano sa... vezano za posao, ovaj što sad malo radim preko leta. Tako da, eto, sad imat ćete priliku malo da vidite kako, kako to izgleda, mada verovatno većina vas koji ste malo stariji znate, ako ništa drugo, bar ste gledali, ako niste probali, ništa, samo da završim let, pa ćemo da, da uradimo ono parče tamo. Prskamo, ali ovako, znaš šta ličimo, a, brate? To, svinje smo se isprgali. Pa, moleri smo. Pa, to. Nego, čisto, eto, zbog ovih što hejtuju, kažu, Boško ne radi ništa, Boško... Pazi samo kameru da ne prekriješ prstom, vidiš. Boško ne radi ništa, Boško samo snima, zarađuje od YouTube-a i to, eto, čisto da vidi da nije baš to tako, već i da se rade malo neke stvari. Inače, za one koje ne znaju, čisto eto da im kažemo, mora dobro da se izmeša, da se ne bi da ne ostane one grumuljice, jer onda se dešava da ostaju risevi, vidjet ćete ako slučajno ostane neka grumuljica, vidjet ćete šta su risevi, zato mora da se lepo, lepo promeša. Tragovi ovi stegnuti, ovo je za svaki put očistiti je, pre posla pogotovo, opere se lepo, sredi se sve i pazite da vam ne upada u kantu ovi otpadci. To je to. Drugari,
i priprema vam jedan jako, jako zanimljiv klip. Vidjet ćemo kad ću ga objaviti. Nešto što vas interesuje. Tako da ovaj, očekujte uskoro, valjda neću da padnem. Trebalo, opa. Ovaj, tako da očekujte uskoro jedan jako zanimljiv klip. Sad idite, pošto sam ja kratak. Zgusno, međutim, loše sam ga zgusnuo. Kad budemo krenuli da šmirbamo, tu će biti žurka. Kad krenemo da gutamo svu onu prašinu, poludat ćemo. Šta kažeš ti, brate moj? Pa zna se kako ide. Natrgali smo, a? A da. Ko i uvek. Što kažeš ti, ko i uvek. Kad je u životu nešto bilo lako? Nikad i ništa. A sad će neki da kažu, puko si, počeo si da gletuješ, nema para od YouTube-a, gotov si. Veruj mi, evo vidjet ću u komentarima, neki će da pišu bravo, i treba da radiš, a neki će da kažu, a gotov je. Puko je, nema ništa od YouTube-a, čim je on počeo da gletuje. Evo za one koji ne znaju, priđi, evo, ovo su risevi. Čisto da vide, oni koji ne znaju, vidite kad ostane ovako. E, to znači da je neka gromuljica pretekla. Pa, onda moramo malo da ispeglamo. Ali da, pegla se to, tako da, ništa nije problem. Kad budu krenuli hejteri, počeo si da gletuješ, znači nema ništa od YouTube-a. Šta si mislio ti da ćeš da zarađuješ pare, a da ne radiš ništa? 100%. Neki će da budu vam u fazonu, ma gde ti ne znaš da gletuješ, da. To što ti radiš, to nema veze s mozgom. Biće svega, vidjet ćeš. Sve i svašta će biti. Ali dobro, šta ćemo? Kažem, već smo navikli na hejt. Više se i ne obazirem iskreno za to. Neka hejtuju. Dok god hejtuju, dobro je. Kad budu počeli da me hvale, e onda nešto neće biti u redu. Dok god ima hejta, to znači da je dobro. E, kad budu počeli da viču nam sve bravo, svaka čast, onda ćemo biti u problemu. Onda, znači, nešto se ne radi kako treba. Ovako, neka hejtuju, sede oni kući, neka uživaju u foteljama i neka pišu da sam i kreten i ovo i ono, nema problema.
bitno je da se nešto komentariš. Ali obećao sam, najvrata, obećao sam da ću da im napravim jedan klip kako radim, jer uporno, znaš, pitaju, jel radiš nešto, idi radi nešto, uhvati se nekog posla, znaš, non stop. Evo im dobro. Pa eto, čisto da, a dobro, ovo sam se sad preskupo ovako za snimanje, inače ja ovo ne radim kad da vam posla da radim, ja sam gospodin čovjek. Ću ja da radim, gospodin mole. Gospodin mole, da. Ne znam da si obratio pažnju, idem radim molera i vrate, i kad se vraćam s posla onako sam isprskan od gleta, a pa ćoti patike nosi. Gospodin mole. Ali iskreno ti kažem, prija mi, vrate, i psihički i fizički ovo. Znaš, malo opustiš mozak. Čisto. Nešto. No, i zaradi se neka kjetica. Rado pobađa, tako kažu. Tako je. Ovaj, zaradi se neka kjetica, a i... Iskreno ti kažem, ovo sam radio i ranije. Tako da, znaš, kad me neko pita, gde god sam radio, znaš, kad me neko pita, znaš, tu krene priča, ja kažem, znam da radim ovo, znam da... Kako sve znam? Pa rekao, vidi, druže, sa 35 godina, ako nisam naučio neke stvari, onda mislim da strašno. Mada ima ljudi sa 50 koji ne znaju. A ništa, ali da... Neki umru, a ne znaju ništa. Pa, vrate, znaš kako, zavisi koliko se čovjek interesuje. Ali za mene je besmisleno da si čovjek, pogotovo još ako se oženiš i da ti ne znaš kući, brate, da uradiš neke najosnovnije stvari. Ne kažem ja sada čovjek treba da zna ovaj, da sazida kuću. Naravno, postoje majstori za to. Ali neke, brate, osnovne stvari, što se kaže, znaš, ono, da znaš da kući da uradiš nešto najosnovnije. Ja jedino struju, ne pipam ništa, ne smijem gline da se da gurnem u kućnicu. Ovaj, jedino to, što, eto vidite svinja kako napravi sranje, a sva sreća može da se popravi. Ovaj, jedino struju, brate moj, ne diram ništa, tu sam, tu mrak, što bi se reklo. A ove stvari, molera i keramika, lamina, tapete ubijam kako lepo. Što reklamiraš ne? Ne radim ja ovo. Niti ću raditi ovo da me neko sad kontaktira za to. Ja ovo sa ljudima koje poznajem ili eto eventualno tebi što smo drugari. Inače kako ćete da me neko pozove, ovako ne bih tako išao da radim. Ovo, pogotovo veće poslove radim sad. Ne mogu ja da prihvatim. Ovaj, ali u svakom slučaju tapete je to, pa znaš i sam radio si sa mnom. Ja znam. Tapete, a iskreno i najčistiji posao, da se ne laže. Tapete. Najčistiji posao. Nema, brate, da se mažeš, da se svinjiš, da ovo, da ono. Kako ću da padnem sad? Tako ti kažem ja. Sošlo zadnje vreme, brate. Mora da se radi. Mora da se radi, brate. Deca traže. Žena hoće da se razvede. I onda... Šta kaže, jer je bilo, daj nešto da radim. Kao da radim, znaš. Kao? Pa kao, čisto je to, ajde da ne bude, znaš, da ne radim ništa. I onda, ovaj, malo kao nešto raduckam. Dođem ovako, malo zezam se. I onda ne može niko ništa da ti kaže. A ovako, znaš, sve im smeta. Žena lupa šamare, deca hoće da me biju. E, pa stani. I onda gledam da pobegnem od kući. Šalim se ljudi, naravno ne bije me žena, niti deca, da će da mi bio mala su mi deca da bi me tukla.
ali mora da se radi. Da se ne lažemo, pogotovo kad dođe leto, ljudi, koristite priliku ako imate neki zanat u rukama, koristite priliku, jer pare sa neba neće pasti. Okej, zarađujem ja od YouTube-a, snimam i to i to, radim jer volim, ali verujte mi ljudi da lepo je ustati ujutru malo ranije, imati neku obavezu u životu, nego blentačiti po ceo dan i razmišljati o koje kakvim budalaštinama. Sad zavisi, neko razmišlja o ovome, neko onome, ali u svakom slučaju bolje je nešto da se raducka. To je najbitnije. Tako da, ljudi, vatajte se posla kako god. Sad pogotovo čujem, eto, te maline što idu beru, to se lepo plaća. Boga mi, 4000 dnevno, plus imaš hranu, imaš prenoćište, imaš sve. Svega ima, samo ribe nema. Isprgamo, da se ne drndamo posle sa šmirbanjem mnogo. Ja je začet. Rupar. Malo vidiš, malo vi se ostalo. Da vidimo. Ovo bi trebalo da bude to. Više ovdje mala rupica. Ljudi, videli ste otprilike ukratko šta radim i tako po ceo dan, dok mi dođemo do letovanja i krečenja. Ništa, ljudi, ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom narednom klipu. Kažem, očekujte jedan jako, jako zanimljiv video. Nakon onog suđenja što sam objavio, imam nešto, jednu jako, jako bitnu informaciju za vas. Tako da vidjet ćemo ovih dana, taj klip će biti objavljen. Ko meni je teško, like, share, subscribe, zvonce obavezno kako biste bili obavešteni pre nego što izađe nova emisija. I to je bilo to, ništa ne nastavljam da radim, pozdravljam vas, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao, bro! Vredim kao antikvitet, sijam jako, stavi cvike, vreme stane kada party ide, pijem liker baš svaki vikend, svi će oni...